Zbog olujnog vetra i nestanka struje u Šidu, akcija dobrovoljnog davalaštva krvi, koja je prvobitno bila planirana za ponedeljak 25. septembra, odložena je za danas. I ovog puta akciju su zajedno organizovali Zavod za transfuziju krvi Vojvodine iz Novog Sada i Crveni krst Šid. Današnja akcija protiče sasvim odlično, odziv davaoca je mnogo veći nego što smo očekivali, tako da to je jako pohvalno s obzirom na situaciju koja je bila prošle nedelje gde je morala da se otkaže akcija. Izuzetno smo zahvalni svim građanima Šida i okoline što su došli u velikom broju da nam pomognu da popunimo zalihe. Da li su uglavnom došli muškarci ili žene ili ih ima podjednako? Uglavnom muškarci, ali nikakav problem, svi su nam dobrodošli, muškarci i žene, svih krvnih grupa, tako da kogod je dobrog zdravlja, ima mogućnosti da dođe, slobodno, vrata su otvorena. Da li su to uglavnom mlađi ljudi? Ima malo manje mlađih, voljeli bi da bude malo više mlađe populacije zastupljeno, jer to su ipak naši budući potencijalni davaoci, tako da nadamo se da će ih u budućnosti biti mnogo više. Da li je neka krvna grupa trenutno u deficitu? Pa trenutno su sve krvne grupe deficitarne, nema nijedno da se sad nešto izdvaja, ali kažem, svi su dobrodošli, čak i kada ima neki krvni grupa da malo više fale, i onda su nam svi davaoci dobrodošli. Do kraja gradske akcije odazvalo se ukupno 56 potencijalnih davalaca, od čega je njih 49 moglo da da krv. Među njima bilo je i 14 žena i troje onih koji su to učinili po prvi put. Jel možemo da znamo koliko ste do sad puta dali krv? Četvrti put. I kakav je osjećaj? Ne boli ništa, nema nikakvog osjećaja, a možemo da pomognemo. Šta biste vi preporučili budućim davaocima? Pa mogu da vam kažem da se ja mnogo bolje osjećam kad dam krv. Bar dva put godišnje svako od nas treba da daruje krv, bez obzira na to koliko se plaši igala. Mnogo je dobro i za zdravlje, a usput naravno i pomažemo. Koje će ovo biti danas davanje? 6. Kakav je osjećaj? Pa, kad je bila ona muka oko COVID-a, onda sam pokušala da budem korisna, pa sam rešila da makar probam da dam krv. Ja volim da, ako mogu nekom da pomognem, to je to. Šta biste vi poručili nekome ko se možda dvoumi da li da dođe? Može slobodno da dođe svako. Osmeh na licima naših humanih sugrađanki najbolja je preporuka i poziv svim onima koji se možda dvoume da li da postanu davaoci, da dođu i daruju dragocenu tečnost koja nekome može da spasi život. Sledeća gradska akcija u Šidu planirana je za petak, 27. oktobar.